I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip i ujedno posljednji iz ovog serijala o mojoj motopremi. Znači, što bi stranci rekli, last but not least, ili kako bi preveli posljednje, ali ne i manje važno. Znači, to su u pitanju motočizme ili motocipele. Ja sam se odlučio za ovaj neki model, to je tip, tako reći, patika cipela, znači, ili patika čizma. Ono što je, znači u pitanju je TCX X-Cube model. To je neka, sad ne znam, više patika ili ne znam tačno kako da ga karakterišem. Znači uglavnom preko članka je, odlična zaštita za članak. Ono što mogu da kažem, znači da su vodootporne. Znači testirane su par puta i na kišama, a čak sam i ugazio jednom, znači dovde sam ušao skroz u vodu u Dunav i tada nisu znači ništa propustile. Od mene velika preporuka za ovaj model, znači jesu vodootporne, su modeli možda malo stariji, ali kao što vidite i sasvim lepo izgleda. Znači imamo ovdje normalno pertle i imamo posle da zavežemo ovo. Kada se sve lepo zaveže, znači noga je ovdje skroz zaštićena, znači zglob ili članak, znači nema nigde da mrda. Znači tu je gdje je, što je dobro, znači pošto kod velike većine padova, ako se vozi u patikama, zglob je ono što prvo strada. Čak ne morate ni da padnete sa motora, znači dovoljno je samo da nezgodno stanete, da izvrnete zglob, znači da istegnete neke dative ili nešto, znači da ne pričam sad, bilo je svakakih povreda, svašta sam čuo i zato sam se pre svega i odlučio za neki vid moto obuće, znači da imam zaštitu i u tom delu. Kao što vidite, ovdje se malo izlizala od menjanja brzina. Ovdje je kao napravljen ovaj, ali možda baš nije najbolje pozicioniran, jer vidite dokle meni ide, dokle ja menjam, znači čak tu je sve, to je izlizano, ova koža malo izlizana od menjača. Uglavnom, znači, bitno vam je kad gledate, znači, da moto obuća bude preko zgloba, znači da taj zglob bude zaštićen, fiksiran i zaštićen, jer kao što sam rekao, veoma lako se može desiti da on strada, znači, da vam ne kažem, da vam ne pričam, da vam ne pokazujem slike, povrede su stvarno gadne. I tako da od mene veliki savjet i preporuka, znači da nosite bilo kakav vid moto obuće, znači ali da je preko zgloba, da vam zglob čini zaštićenim. I jednostavno ja se bolje i sigurnije osjećam kada sam na motoru u moto obući. Jeste možda malo komplikovanije da ih obujete, da njih obujete i zavežete sve to, nego da jednostavno uskočite u patike, ali verujte, mnogo je i sigurnije. I ljudi, to je bilo to od mene, znači vidjeli ste moju kompletnu moto opremu sam prikazao, rekao sam vam, znači neka moja osnovna mišljenja što se tiče moto opreme, znači moj osnovni stav je, znači uvek koristite opremu, koristite što više opreme možete da imate. Također kao i za ostalu moto opremu, ovo sam kupio polovno, cijene novih su bile pa relativno visoke, za mene naravno, u tom trenutku kad sam kupovao. Ponovo moj savjet, znači bolje kupiti i polovno ako nemate za novu, znači nego da vozite bez opreme. I ljudi, to bi bilo to za ovaj put, ako vam se svidjelo lajkujte, podijelite možda ako mislite da neko može pomoći. Prijavite se ukoliko ste novi na kanalu i poslušajte moj savjet, znači uvek nosite moto opremu, znači što više možete, što više imate da priuštite u tom trenutku, znači ne morate da kupujete nove fancy stvari, znači bolje kupujte i polovno ukoliko vam to budžet dozvoli, znači polovno, ali gledajte opet da je malo kvalitetnije. Ne mora biti novo, bitno je da je dobro, da je bezbedno, da je upotrebljivo naravno i verujte, bit ćete mnogo sigurnija i mnogo će se sigurnije osjećati na motoru. Uglavnom, dajte svoje najbolje od sebe što možete, znači za sebe prvenstveno, znači na svoju bezbednost mislite i to bi bilo to. Vozite oprezno, koristite opremu i vidimo se na drumu, ćao!